U petak će u većem delu zemlje biti sunčano i suvo sa oblačnim intervalima. Imaćemo malo teži dan zbog sparine. Za vikend će biti promenljivo oblačno, malo prijatnije, ponegde sa lokalnim pljuskovima, a naredna tri dana ponegde sa grmljavinskim olujama sa gradom. Iz ekstremno toplog aprila ušli smo u topao maj i sada ulazimo u periodu u kojem će temperature također biti iznad proseka. Prvih desetak dana juna uživat ćemo u temperaturama do 30 stepeni, koje će negde prekidati lokalni pljuskovi, ali tokom juna ne očekuju se značajna zahlađenja ili padavine. Meteorolozi upozoravaju na visok nivo UV zračenja, zbog koga je potrebna opreznost. Dr. Aleksandar Adamović, direktor Zavoda Voda za kožne i venerične bolesti, upozorava da nam sledi dugo i toplo leto, pa da moramo veoma da vodimo računa čim vrednost UV zračenja bude preko 6. Ako je osoba svetlog tena, očiju i kose, tu se koristi i faktor preko 50. Ljudi sunčanje povezuju sa morem i plažom, ali svaki odlazak na posao, u kupovinu, šetnju parkom ili kafu sa prijateljima je izlaganje UV zračenju. Od UV zračenja možete dobiti opet pekotine. Jedan od najdominantnijih faktora za malignitet kože je svakako UV zračenje. To nije samo melanom, već čitav niz drugih tumora, kaže Adamović i upozorava roditelje da posebnu pažnju obrate na zaštitu dece. Deca do godinu dana uopšte ne bi trebalo da budu na direktnom suncu. Ako deca i mladi pre nego što uđu u pubertet izgore do plikova na koži više od 4 puta, imaju mnogo veću šansu da dobiju kasnije neku vrstu maligniteta kože i moraju biti veoma obazrivi.